vaše drage, veliki pozdrav. Ajmo o nečem vrlo važnom, kratko i jasno. Jedno važno pitanje koje vrlo često čujem u svom okruženju, koje sam i sama sebi često postavljala ranije, a to je zašto nam videa poput ovog ne pomažu? Odnosno, duža verzija pitanja. Odgledala sam toliko videa, pročitala toliko knjiga, konsultovala se sa toliko ljudi i ništa. Cilj ne postižem. Ono što hoću da promenim, nikako da promenim. Šta je tu problem? O čemu se radi? Kratko i jasno. Jedina stvar koja tu nedostaje je akcija. Budite sigurni da kada postavite ovo pitanje, zašto mi videa poput ovog i sličnih ne pomažu, sve radim, svašta nešto sam odgledala, pročitala, konsultovala se sa raznim ljudima i ništa mi ne pomaže, odgovor koji je tu kratak, jasan i efikasan jeste akcija je ono što nedostaje. Akcija i samo akcija. I to je suština. Šta to znači? Prosto. Recimo, evo, jezik, engleski, francuski, turski, nemački, nevažno koji, krenete da učite. I naravno, veliki broj škola, ajde neću da kažem sve, ali veliki broj škola krene od nekakve gramatike, teorije, vi naučite različita gramatička pravila, sve to savladate i ne progovorite. Vrlo često ne progovorite. Zašto? Da li vi time što ćete objasniti kako se gradi present simple tense i kada se koristi, postižete poentu i da li je to znanje koje je primenljivo, da li vi išta sa tim možete konkretno da uradite, pa ne baš. Čak i nepravilan izgovor i nepravilna konstrukcija rečenice, ali neka rečenica koja prenosi neku poruku jeste bolja od pukog recitovanja pravila kako se neko vreme ili neka gramatička partija gradi i sl. Znači, primjena. Ako vi svu teoriju ovog sveta naučite, ali je ne primenite, to nije znanje. To zaista nije znanje. To je pozajemljeno znanje. Poenta je u primjeni. Većina ljudi koji završe fakultete i krenu da rade, suoče se sa istom stvari. Raznu i ogromnu teoriju su naučili, ali kada su došli do momenta primene, konkretne, na poslu, potrebno im je vreme da se savlada ta primena, da se savlada praksa, proces, dakle, opet čuveni proces, ali akcija na delu. Pokušaj, može da bude i greška, ponovo pokušaj, može opet da bude greška, ali jedina kategorija uspeha je upornost. Znači, i ako napravite grešku, poenta je, idemo ponovo, pa ponovo, to je sve akcija, dok ne dođemo do ostvarenja cilja. To je isto sa tim, znači, završili ste neke škole, neke fakultete, počeli da radite i shvatili da vam nedostaje praksa, akcija. I krećete sa akcijom i sa primenom tog znanja dok to znanje ne postane zaista vaše znanje koje jeste vaše i koje primenjujete. Isto tako, krenete neki kurs šivenja, recimo, želite da sašijete po neku stvar sebi i vi sad naučite sve to u teoriji kako se kroji, šta sad sve tu treba i jeste li vi postali krojačica sa tom teorijom ili tek kada sednete, preduzmete akciju,
počnete konkretno sa nečim, pa opet može da bude pokušaj greška, ali time dolazimo do cilja. Opet kažem, jedina kategorija uspeha jeste upornost. Akcija. Akcija je ta koja u stvari i dovodi do ostvarenja cilja, do ostvarenja želje u konačnici, kako god mi to definisali, ali akcija je ta koja nam fali. To je razlog zašto nijedan video ovog sveta ne može da vam pomogne ukoliko ostanete u domenu teorije, odnosno pozemljenog znanja. Sve ono što čujete, pročitate, probajte, primenite. Neka i ne bude uspešno, neka i bude ono što se zove greška. Opet pokušaj. Ok, neka bude i opet greška. Upornost, akcija, jednako cilj. I nikako drugačije. Ali nikako drugačije. Probajte. Ljubim vas sve.